Idemo sada u Mladenovac, tamo nas čeka sveštenik Marko Jeftić. Pomaže Bog, oče Marko. Bog pomogao. Kako ste? Evo, dobro je, trudimo se da budemo što redovni u vanrednom stanju. E sad, ta redovnost. Mnogi nas pitaju u vezi sa svetom liturgijom. Jasno je kakve su preporuke države, odnosno lekara, koliko ljudi sme da bude u jednoj prostoriji, koje rastojanje mora da se zadovolji. Da li to znači, vi ste u eparhiji Šumadijskoj, administrativno pripadate Beogradu, ali po crkvenoj administraciji pripadate Šumadijskoj eparhiji, jel to sad znači, pošto ljudi ne razumeju, oni misle da ako oni ne ide u crkvu, da nema liturgije. Jel ima liturgije? Ne, naravno da ima liturgija, liturgija se služi redovno, bogosluženja se služi redovno, što više mi smo dobili dozvolu i nedeljom da možemo da dođemo od mesta prebivališta do hrama, da služimo liturgiju, tako da, nažalost, prilagođavamo se ovim uputstvima koje je dala vlada, saopštenju arhijerijskog sinoda, ono nam je preporučio naš episkop šumadijski gospodin Jovan, dakle, saobražavamo ovoj situaciji, ali u svakom slučaju ne samo liturgija, već sva bogosluženja redovno se služi. Dakle, to što mi ne odemo, ne znači da crkva i vera više ne postoje. Da se sve razumemo, jer su ekstremne reakcije. Vi pratite takođe društvene mreže, ekstremne su reakcije ljudi koji kažu da će ići u crkvu uprko zabranama. Potpuno je jasno da vi radite ono što vam je poziv i priziv, je li tako? Naravno, treba slušati ono što govore nadležni, u svakom slučaju i mi koji smo u crkvi znamo odlično koliko je važno poslušanje, ne samo kao neka lepa poslušnost, već kao Hristovska vrlina, a mi kao narod ne smemo da zaboravimo da mnogi među nama tokom više decenija nisu odlazili, imali bilo kakav život u crkvi, pa je crkva postojala, živjela i pored otvorenih progona, a kamo li sada kada smo u jednom samo trenutnom vanrednom stanju. Dobro, kakav je savjet vaš kao duhovnika? Mladi ste, ali imate veliku parohiju, imate i svoju porodicu, hvala Bogu, pa vas često pitaju za savjet. Kakav je vaš savjet ljudima koji osjećaju uznemirenost, strah, brigu, a smatraju sebe hrišćanima? Šta bi u stvari hrišćanin trebalo da radi u ovakvim danima? Znate kako, postoji jedna anegdota, ja predivna anegdota koju kažem, jednog monaha su pitali šta bi radio da pola sata bude smak sveta. A on je rekao, pa za pola sata bi trebalo da bude na molitvi, tako da ja ću biti na molitvi čak i ako bude bio smak sveta. Ono što je jako važno je da živimo sadašnji trenutak na najbolji mogući način, kako Hristos kaže, da se ne brinemo do sutra, sutra će se brinuti samo za sebe, da osmislimo ovo vreme što kvalitetnije, da bijemo današnje bitke, a za sutra ćemo se već snaći kad to bude bilo. Što se tiče straha, on za hrišćanina prosto nije, prosto je nedopustiv, jer koji ima strah, on se nije usavršio u ljubavi, kako kaže Evanđelje, a savršena ljubav izgoni strah. Tako da hrišćani u svakom slučaju trebaju i u ovom, i u svakom vremenu, da imaju veću ili manju dozu opreza, ali nikako straha. I za kraj, vi ste otac dvoje dece, brinete o svojoj porodici, supruga je prosvetni radnik i malo su sada za vas koji ste navikli da ste neprestano među ljudima po svom poslu, neobične okolnosti. Kako se čuva mir u kući i radost u kući? Mir u kući se čuva upravo ispunjavanje dnevnih zadataka. Imamo vaspitačice koje su jako vredne, koje nam redovno šalju domaće zadatke. Mi pomažemo mami da ona spremi preko ovih društvenih mreža, Vibera i ostale stvari svoje lekcije, da to šalje svojim đacima, onako koliko možemo pomažemo i u kući, trudimo se da i ne budemo smetnja, a Sofija i Vasilije se jeli pripremaju, Sofija za prvi razred, Vasilije za nastavak predškolskog boravka, tako da pripremili se da kada to sve krene, da eto, prosto ne ispadne iz forme na koji su navikli inače. Kako beše, ne boj se, samo veruj, je li tako? Tako je, upravo tako.